Na sam dan trke uvek nam je otvoren prijavni centar nešto ranije, naravno, nego što počinje sama manifestacija. To je ove godine od 17 časova na Đačkom igralištu, gde će se nalaziti vidno obeležen prijavni centar, tako da svi koji žele još uvek na taj dan mogu da se prijave za bilo koju od tri trke koju organizujemo. Znači, trku mini maratona na 6 km, koja je onako za masovnijeg tipa, za sve ljubitelje trčanja, zatim trka polumaratona i trka maratona.